svoje sigurnosti i sve. Može se imati samo biti ovdje dok dolaze ovdje. Znači, molio bi vas ovdje. Nemojte. I on mi je rekao da će doći, ja sam rekao s ove strane, tu mi je Javorović došao iz PIXSELL-a. Kaži mi, hoćete naj... A dron, ništa, a? E, pa ne znam ja to sad, kako to ide, to je sad. Ljudski život se ne vraća. To je sve pravo. Sve pravo.